I posljednji danas, kao što možete vidite, igramo malo tog Wukonga u džungli. Inače, ljudi, Wukong je dobio rework, ovo igramo sad trenutno na PvE serveru i stvarno je nevjerovatno, pričat ću vam sve promjene, ima jednu totalnu novu magiju i sve ostale magije su mu bukvalno promjenjene za neki, da kažemo, mali deo. Ali ljudi, naravno, prvo želim kažem velik pozdrav ovdje cara na ekranu koji bi želite pozdrav ili možete tamo svoj što prvi vjeti komentar što nešto u tom komentaru napišite hashtag banda, subscribe kao posljedno banda i naravno lajkujete taj klip, inače ljudi svi koji možete da ste jedan lol account na Giliju, sve što bih ostavio klip, subscribe, kanal se ne vodite, naravno notifikacije, komentar što mi dođete na želite Twitter kanalu i naravno ljudi nikad ne vam se poradite na podklip sve što drugojima kako bi ne znali za ove nevjerovatne stvari. Inače ljudi, hajde pređemo sad odmah preko svih promjene koje je Wukong dobio i da kažemo novih magije i tako dalje. Uglavnom, kao što već možete vidjeti, ovdje imamo neki čudan shield, zar ne? To je bukvalno da kažemo naš novi pasiv, to jest Wukongov novi pasiv, jako jako interesantna magija. Poenta je u tome da sada svaki put kada uđe u bush ili izađe iz nevidljivosti, nevidljivost se misle njegovo W, zapravo dobija shield koji se vremenom povećava. Sada, ovo može da bude dobro ako recimo igrate bruzera ili tako nešto, ali opet možete igrati normalno, da kažemo neki kao polu assassin build, to jest high damage build sa njim ili lethality build, i opet će vam davati da kažemo tu malu, jednostavno ćete biti malo jači na početku, tako da to je totalno dobro i po mojom mišljenju je baš cute. Tako da, e sada druga stvar koja je zapravo nevjerovatna, na primjer Q, na svakom levelu mu je smanjen cooldown za 1 i AD na toj magiji je mnogo veći. Zatim E je preskalovo sa ability powerom, sada više ne skjela sa ability powerom, već skjela sa AD-om. Onda imate ulti koji je stvarno nevjerovatan, zato što sada svaki put onako kada se okrećete, prvo provokuje Conqueror, ima veći damage i tako dalje i tako bliže. A ono što je, mogu sam ovdje doći. Možda stignem ovdje. Da, nema šanse da će umrem. Fuck, a ne mogu, what the fuck, okej. Uglavnom, a druga nevjerovatna stvar, to je najveća maltene promjena, pored pasiva, jeste W, ali pogledajte ovo, sada bacite W i dobijete mali dash u napred, vidite, i to stvarno može dosta znači, a ne samo to, već njegov klon, bukvalno bolje izgleda, to je ne da bolje izgleda, nego jednostavno je jači, da kažemo, u smislu da će se teže provaliti koji je klon, a koji nije, tako, a koji nije, to je koji je pravi Wukong, tako da, to je jako cool, iskreno, po ovom mišljenju, mnogo dobre promjene z njega. Sada, zašto su ove promjene toliko bitne? Zato što jednostavno, ne znam ako znate, ali bukvalno Wukong je bio jedan od heroja koji se bukvalno nije igrao, ono, malte ne, nije mogao da nađe svoje mjesto u meti, što se kaže, tako da sad je baš dobro što su to napravili, ali realno sad već može da se igra i dosta bolji, pogotovo zato što ulti provokuje neke rune tipa Conquerora ili Electrocuta i onda može baš dobro bude zato što, jel tako, ako bijete, bit ćete jednostavno jači, tj. Neće oni vama ništa moći da urade, a vi ćete raditi veći damage, tako da to je po mojom mišljenju baš okej. Ako bi igrali, na primjer, na topu, najverovatnije da bi ne bi koristili, jel tako, Conqueror, tj. Koristili bi Conqueror, ali ne Electrocute, ali kad smo već u džungli, ajmo ovako. Uglavnom, idemo, uzmemo jungle item ovdje i to je to jedino što možemo, zar ne, tako da. Nastavit ćemo sad dalje, uglavnom, poenta je da izvučemo što više genkova, zato što je sada mnogo lakše se genka zbog W-a koji daje taj dash. Tako da, pokazat ću vam opet, znači pogledajte, dashujemo se, tako da skroz je dobro, bukvalno je kao dash. Magija, opet je malo veliki cooldown na njoj, ali opet, mnogo je dobra magija, ali ako bacite, stvarno će misliti da ste ono ostali u mestu, tako da. Jako dobra priča, ali sada može bolje da se koristi za genkove, tako da overall ima više smisla, kažemo, tako da. I vidite, je čak ima veći damage, zato što sad ima AD damage, tako da stvarno baš su pomogli heroju, više nije ono samo heroj kao da se zezate s njim, već relativno može da se igra i to baš dobro, pogotovo zbog ulta, naravno, koji je uvek bio jak. Da, stvarno mislim da je heroj overall jako jak, tako da, idemo ovdje, nastavimo, kao što možete, kakav damage, to je to. Nisam kupio dole kragova, ali želim ovdje prvo provjerim za krabu, ako ima, bilo bi dobro da je bilo, ali nema veze. Možda ne znam da li, aha, imamo, okej, mislio sam da li može možda W preko, kakav W, druže, ovi su mrtvi, brate. A, nažalost, ne, živiš, matore. Ova je mrtva, nice. Treba samo neko da mi pomogne, ali ne mogu sam ovdje. Ali treba da uđe Draven u njih. Mislim, oni će ga napasti sigurno, tako da to nam je najmanji problem. Jel imaju tog Atroxa jednostavno? Zanimljivo, čudi me da neće. Nemaju vardovano, pretpostavljam. Možda imaju, ali nemaju bre 100% štelo. Mora neko da... Još sačekat ćemo minim... Ovdje kad dođe. Onda je free gank. Izgleda da imaju vision, ali... to je to, mrtvi su. Jel fajte? Okej, nice. Nice, to je to, padaju s neba bele zvezde, sanki deda mraza preko neba jezde, okej, nebitno. Idem ovdje, inače mnogo mi je drago stvarno što su radili ovo za Wukonga, tako da. Ovdje ja malo fleksujem, ne bi, nije mi to baš pametno, zašto mogu da, fuck my life. Flashit ćemo ovdje just in case. Sad ćemo, nisam trebao flashom, iskreno ne bi mu uhvatio, ali nema veze.
To je to. Da, ja kako stilaju. Miša im poljubim. Ne vezo, ovo je moj. Ovo je moj, zabodi ga tim štapom, Vukonže. Tako da to, ovo je bilo jako cute. Jako cute, ljudi, jedan, dobri plevi. Kao dobri plevi, nema vez. Uglavnom, ok, ovo bilo baš dobro. Samo nije mi onaj flash bio potreban, realno, ali bolje nas ovo, tako da da. Zato što ne bi me uhvatio, mogu se samo da ga smajtam, ne bi on stigao do mene, ali malo sam se uplašio kad me smajtao, iskreno, tako da nema vez. Uglavnom, idemo da pokupimo još ove džungle, tako da da. E, iskreno, baš je bilo dobro, baš je bilo dobro, ne možeš ovdje da kaže. Napišite mišljenje dolu u komentarima, inače da, stvarno, pišite što mišljenje o ovom reworku, stvarno bi bilo jako, jako cool. Da, sad ajmo ovo da polovimo ovdje, okej. To je to. Idemo dalje. Možda mi je, mislim, nije mi ovo najteži kamp, realno nemam sad toliko teških kampova kao što možete vidjeti. Wukong inače primao i baš veliki problem u jungle clearu, iako je mogao lagano sigra u džungli, ali imao problema sa jungle clearom definitivno, tako da sad iskreno više nema, sad mu je lagano, tako da, i čak ni mane toliko ne troši, zato što je mana malo smanjena na svim magijama, tako da to je skroz okej. Šta? Svidio je prošao neko pored mene. Ne, ovo su bugovi igrice, najse, idemo dalje. Vidjet ću ovdje, gledajte sad, na primjer uđite u bush da bi dobili, samo i sad izađete iz busha da bi dobili shield. Tako da možete i tako malo da radite, pogotovo na buffovima koji, samo jedino mislim da na grompu ne radi, jer gromp kao vas pljuje. Tako da, to je to, pokupili smo i ovo. Sad moram ovdje krabu definitivno, zato što ovaj nije sigurno pokupio, je malo prišao na gank, a možda je baš tad bila sponovana pa je tad uzeo, ali ne znam. Uglavnom, o, to je to. Kam. Odi krabice. Tako da ovo je opet dobro, dobijemo taj shield. I tehnički kad bi nam i došao Volibear mogli bi da mu pobegnemo. Što je jako dobro, pre to ne bi moglo baš da se desi. Možemo ovdje nekako gank, a ne treba gank njima. Oni su prejaki. Možda budem samo, možda daj moj mod. Okej. Aaaa, jeste vidjeli? A daj, odi mi. To je to, ovdje će da umre, mislim, samo je pitanje vremena. Mogu da biram. Uf, flash je dobar, to bi ja naglasio. Ajmo ovdje, pošto je četvrti level, mislim, možemo da gubimo realno. Samo ću krenu. Fuck. Ja ovdje mogu samo da umrem, ljudi. A dobro, to je to. Ha! Nabodi ga štapom, Vukonže. To je to, ovo je bilo cool. Tako da, hvala ti što si engage'o, brate. Zašto imamo malo health-a, bilo je krajno logično da ću ja da izginem. Ali eto, nisam, to je dobro. Sad ću imati možda gank na mid. Tako da, kako, požrtvovan teammate. Ovo je nevjerovatno, ljudi moji. Znači, traži gank. Čim su ovako dobri, onda traži gank, razumeš? Šanis. Ali idemo, stvarno ćemo mu gankati. Tako da, da. Au, malo je poranio, zato što ovaj može sad mu beži. Sam ja došao, već bi tu bila druga situacija. Ali kako smo onog Volibera zaokrenuli, priznajte, ono je lepo bilo. Ok, idemo ovdje. Ja se nadam da možemo ovdje. Puš, neću. Daj, brate. Mislim, moguće li da može, iskreno, ali ono. Izgleda da ja baš nisam. Tako je, mali, ide gas. Nažalost, nemam ovdje baš puno damage. Oh, fuck. Morao sam ovako, možda ostanem živ, što je najjače. Oh my god, dobio sam shield, koliko mi izvuklo. To je to, ali nažalost mislili smo ovdje mrtvi kada dobije. U stvari ovaj 9. level, ovaj možda ga di. Digni ga u nebesa, to je to, bro. Oh fuck my life. A boli nas ovo. A koga ja zajebam, boli nas ovo. To je to, najjači smo ljudi, nema šta. A dobro, ne znam što je ovaj naleteo, sine on peti. U stvari možda je bio šesti, čekaj da je bio peti level. Ba daj drže, spavaj. Ovi su randaju ljudi za 2 minute, tako da da, ali dobro. Inače, malo prije je bilo dobro, morao sam, onaj ulti je bio klač, tako da to je cool bilo, a iskreno uzeli smo još i asistenciju, tako da nice man. Inače, da, imate cooldown u ovom pasivu, ali kao što možete vidjeti, pošto stoji i od prethodnog kada ste bacili, što bi značilo da će baš dobro biti za jungle clearove, a pogotovo za fightove. Sad, naravno, ne znam da li može da se stekuje, mislim da ne, ali ono, i da može, bilo bi dobro. Svakako, ovdje možda možemo da mu metnemo klona pa da mu bije klona, ali nisam siguran da li je to moguće, pošto sada kažem opet klon je dosta bolje, tj. Dosta bolje izgleda, ne znam da li ćemo moći da pokupimo, trebalo bi možemo zapravo, da. Pošto ovo daje taj auto, i to je to, nice, idemo ovdje back. Inače, sad imamo dosta parica, a koliko varnica, toliko parica. Sad ovdje ćemo da vidimo šta ćemo, vjerovatno prvi item ovaj, onda Dazzled, pa Seguin Blade, zato što Dazzled mi daje taj one shot potencijal koji mi baš treba, a ovom iskreno ne treba toliko, mislit ću. Ne znam šta mogu da, a ne mogu ništa zapravo, tako da, ne znam, stvarno, nemoj nešto jak tim. Ali najbolje bi da uzmem ninja tabi, jer ovaj jedini ima damage i onda ćemo da idemo ovako i ovo ćemo prvo, tako da čisto da znam. Okej, idemo dalje, možda nisam trebao boot sada, bilo mi realno ne trebao, ali nisam imao 1100 za ovaj dagger pa sam onda rekao, ajde, zašto da ne, uglavnom, idemo ovdje, mogli bi zmaja možda da uzmemo, ali eto to je jedino, fuck boy, rekao bi da je mrtva, lol, gdje ovaj retard, šta radi, gdje ovaj tuče, joo. Nije ovo pametan fight ovdje, ali... Ali možda nas boli... Kakvu uvo, sine. Boli mene nešto drugo. Nemo... još si omaši. Zašto to?
Ne možemo ništa, ne. Beriš. Oh fuck, kakav geni, jeste vidjeli ovo? Ja ću da morati da... A ne, fuck. A možemo, ne može. A treba sam da uđem sa ultom, koliko sam, a ljudi, ja sam pička. Za ovog heroja. Okej, a može, ima i toga. Okej, ja ovdje sad kao mogu da umrem, to bi sad legenda kaže da ja ovdje mogu da umrem, ali ne mogu, brate, ne mogu da umrem, jednostavno ne mogu. E sad, ajde vidim ovdje još da ih hvatamo, pošto su polomili ovo malo pre, tako da to je nice. Idem ovdje. Ja idem flash ovdje. Okej. Ajde. Nice man, to ovo je bio lep flashić, nema šta. I hvatamo i ovog dečka, samo sekund. Hoću izvidim, možda je otišao samo ovdje da se beka, nije okej. Idemo. To je to, znači ovo nam je free smite, tako da, realno smo nači. Inače neću ovdje da trošim smite, pretpostavljam da mi je bolje da ga čuvam, da uvek imam za ovog heroja, tako da... Za Volibear, inače Volibear uskoro dobio rework, izbacili su kako treba da izgleda, ali to ne znam ni dalje oficijalno, još nisam tačno siguran. Ali uglavnom, otprilike će to biti njegov novi izgled, tako da, možda se treba prvo maksa me, pošto nisam stvarno siguran, ali eto, rećemo da se maksa prvo ku. A realno ima više smisla, manji cooldown. Okej, ovako. Inače, ostat ćemo ovdje zato što možemo da ubijemo Volibeara, svakako, tako da. Malo me sve zajedno njegov pasiv, pošto će krenuti lepo da se heala, ali možemo da ga ubijemo. On je isto jedan od takvih heroja koji jednostavno, ono. Ne može, oh fuck. Jebi ga, unlucky, ja teo sam baš da pokupim. Oh fuck, nema veze, doći će ovdje Volibear, tako da, da. Zapravo. Ovo je baš jako, a u dalje moguće od svih ljudi, brad. Ajde! Da li nemam range-a? Ne mogu da, sad ću dobiti W, tako da. Koliko mene, vidite što ovi ljudi rade, vrati. Kakvi pokvarenjaci, ljudi baš su pokvarenjaci i pokvarenjaci, tako da. Ali dobro, nema veze, bilo okej. Ja čudi me, a da, ne mogu da surendaju pošto je 13. minuta, lola. Lol, proziva ih, ali nema veze, idemo sad ovdje dalje. A treba da nisam ulti, bacio sam jedan ulti koji nije ni bio dobar, brati. Ali ne smijem ovdje uletim, iskreno. Nemoj, a što ulaze ljudi ovako kada ovo... Neću. Neću ništa ni da kažem. Ovako... Malo damage-a na kuli. Vidi, ova luda, brati. Ova je luda. Aha. Aha, evo ga ljudi, evo ovdje akcije, evo akcijici. Ovaj sve može sam, brati. Nije ni teo da baca ulti, kako dobar dečko. Au, da li ga je povatao, nema veze. Evo, polovimo kulu onda. Inače da, Wukong je dobar split pusher kad malo bolje pogledam, pogotovo sad jer mu je smanjeni cooldown, tako da... Ovo je jako dobro. Okej. Ne, joj, loš sam uradio. O, mrtav sam. Fuck my life, jeste vidjeli što sam uradio? Bacio sam slučajno na drugu stranu. Ja teo klona, istripao sam nešto, ne, treba sam budem sa mojim timom. Vrate, nebitno je. Uglavnom idemo ovo, samo možemo ovo i to je to. Mislim, sad smo već jaki, trebao sam ipak da uzmem ja Mercury Threads, ali nema veze, nisam, zaboravio sam na ovog dečka, ali dobro, on nema puno AP-a, tako da ne bi to meni ništa pomoglo toliko, jel ono. Ali dobro, nema veze. Ovo je cool, treba je ulta, jel ima ulti? Nije, ovo. Jebe ga, sad ga dobije unlucky malo, nebitno je, uglavnom idemo dalje, sad kao što možete vidjeti, možda pokupimo malo džungle, pošto ono kao dobra je farma skroz, ali nismo uopšte farmali, tako da da. Ilič, ovo mi je omiljeni skin za Wukonga, definitivno izgleda kao da iz anime, ne znam kako se zove beše. Radiant Wukong, wow! Ne, baš i cool. Dobar je onaj Jade King i on mi se sviđa. Mislim, dobar je ovaj meha ovaj novi što je izašao, ali ovaj mi je ono kao... kao najjači. Inače, ljudi, ne znam da li sam ikada snimao Wukonga na kanalu, tako da baš nam pišite dole u komentarima ako nisam, eto sad ga snimam, tako da, nice man. Idemo ovdje opet, kažem, znači stekujemo pasiv, to je to. Vidite, i pasiv bukvalno sad iskaunterujemo jedan udarac i realno znači, tako da. Šta je hteo da uzme? Aha, je. Nisam vidio šta je, inače izvinite za all caps, kao Djole bit će ti flame, šta flame um ljudi. Nebitno, idemo dalje, stvarno dobar game. Ajde ubijemo ovo ovdje na brzaka, ako je nađemo ovdje u bušu, to bi bilo baš dobro. Ali, ne bi baš da garantujem ništa. Možemo naći, ovdje će ona da bude. Inače, fun fact, set nije bio ni u jednom... ova se zeznula, brati. Nemoj zez... ma kako? To je to, ljudi moji, to je to. Morao je gaz da se upali, inače evo ga prvi ulti onako da je... Nisam vidio. Ljudi, kako sam... Pa jeste vidjeli ovaj outplay, brate? Šta se ovdje desilo? Ne, nećemo da... Beži, bre, ali jeste ludi. Gle, ovog seta, ovaj set poludio. A set je jak, joj. Čekaj, kako je set ovoliko jak? Ne, vez... Ne znam, stvarno ovo mi nije jasno, ali set je prejak, brate. Ja njega nisam ni vidio da je fajta, koji ima skorpe, a isto koja. What the fuck, brate, ja sam se zbunio. Sa kim je on bio na lane uopšte, sa Camilla, šta je s njom, ona je FK, aha.
Ja vidim nešto ne pije vodu, buraz, rekao kako on 13. level, šta je ovo neka droga, brate, nema se, evo, pokupimo, ne znam što ovo to, a nemoj to ovo da ostavim, šalim se. Nisam bi ovdje mogli nešto da odradimo, ali, šta, A nemoj da hila, vidi je, a cavulja, nema vez, idemo ovo da pokupimo onda ovo, set ima 4700 golda, btf. Brate, koliko, ne, ali nema ni toliko, mislim, dobra mu je farma, ali nema ono sad ništa spektakularno. Mislim za top lanera, okej, nema vez, idemo ovdje, nastavimo, ljudi, imamo damage-a, buraz, ovo je već hard cheat, brate, ima damage-a. Tako da, jaki smo, pogotovo za ovaj minut, to je bitno, e sad, šta ovaj gađa, ovaj gađa, pogađa, nebitno, idemo sad ovdje, A nahila ovo sranje, brate, daješ shieldove. Mogu ja ovdje dubim, zašto imam to W? Nemoj se, a koliko nemam sreće, brate. Vidite vi koliko me ovo nervira sad. Ne vez, ostat ćemo ovdje, pošto oni mogu sad da me napadnu, ali mislim ne mogu da me ubiju svakako, ali ono. Bar mogu da smaraju, tako da jebi ga ovdje, baš nismo imali sreće, mora malo više damage, znači mora ta dazblade da se napravi. Poslije kad napravimo Seguin Blade, pa to će bude smešno, ali verovatno nećemo stići u tog dijela, ali mi opet čudi zašto još uvijek ne surrendaju, ali nema veze. Ovdje nećemo ništa, pokupit ću samo celu njihovu džunglu pa ćemo onda vidjeti šta ćemo, čisto malo radi farme. Okej, nemo brate, nemo molim te, tako rada. Ništa ovdje, gledaj ga klošar! Neću ništa pišem. Da je bilo pokupi ovog blue-a, to bi mi baš značilo onako pošto sam dao onaj moj lux, ali dobro. Ne bi svakako iskrenio, nemoj molim, please. Okej, dobro, mislim smajtit ću ga, smajto bi ga, ali da ne trošimo, okej. Al kastim na fight, koliko sam glup. A baš sam loš ljudi, tako da, stvarno sam loš. Pa gledaj! Ne mogu da verujem, pa kako ja popijem root u ovakvim situacijama? Neću. Stvarno ljudi, znači chill priča, tako da, ne mogu da verujem, ja popijem root kad root ne može da se dobije, tako da. Stvarno se nisam nadao, mislio sam da je potrošio i onda, još nisam mogu na njega da kliknem, brate, zato što su bili minion i ovaj retard. I onda sam se baš iznervirao, ali nema veze. I sad, koliko, 82 sekunde? Lol, nema veze. Totalno nebitno. Tako da, inače ne znam ako bacim možda, verovatno da. Verovatno kad bacim na ovog dobijem onda... Udarim onda sve, ali nisam siguran. Možda samo troje maksimalno mogu da udarim. Iako mislim da su povećavali taj nešto ovo je, nisam sve pročitao, ali stvarno su velike promjene, baš im je to bio cilj. Rade već 5 mjeseci to. Pošto ne znam kako da ga učine... Da ga ne učine dovoljno... Da li je mali, laži! Ja šta ovaj bila, ljudi, ovaj je full armor, šta radi ovaj čovjek? Pa gledaj ovo, brate, pa ja vidim nešto ne pije vodu, razumete, znači, ali sad kad, joj, moram dazbe da kupim, sad se nerviram stane. Moramo dazbe da uzmemo i onda lagano, onda je lagana priča, ljudi, tako da. Mislim, već je najlaganije, ali mora da bude još laganije od najlaganije, ali ste vi čuli, ne vidiš, sad sam ja njih ispalio, što si to uradio, Đole, ne znam, stvarno ne znam. Znači, pita brat što sam ja to uradio, stvarno ne bi znao da mu kažem, ne vez, idemo ovdje. E sad ljudi, znači sad već kreće novi deo, brate, znači novi deo, razumeš. Tako da sad ovaj, onaj dead, znači samo me zanima gdje ovaj dečko, samo nek se pojavi. Yasuo umro Yasuo, živ nije. Ovaj će ih ubiti obojicu, nice, ovo je cool. Bežimo imune, gledaj, ne, šta radi ovaj Atrox je lud. Ne, inače ja volim da pingam ovako njihovom timu, pošto su, otprilike uvijek je njihov tim mnogo pametan, tako da. Mislim u ovakvim situacijama kada gube maksimalno onako. Gle ovo heroja, ovaj koliko me nervira čovjek. Znači gledajte sada, sad već krećem da se nerviram. Bravo. E sad. Znači ne bi, znate, došao sam do toga da uzem sad ovdje flash ultam, znači bez zezanja. Gledaj ga mudonja, joj bože. Svaki put ista priča, brate, svaki put ista, ne igra full armor čovjek, ne mogu da verujem. Znaš kad mi nije jasan. Okej, ne vez, idemo ovdje lagano. E sad. Kako ja sad ovdje da turiram na njega, ne znam. Sad ću idem, sad moram da turiram nekako na ovog dečka, znači to mi je sad cilj. E, to je to. O majko! Hajde više druže, izvinite ljudi, ovo ne preferiram, ali baš me nervi. Tako da. Idemo dalje. Damasio! Fuck. Ne vez, uzimamo inhibitor, završavamo game, to je to, mislim da ovo jasno. Mislim da ovo odavno bilo jasno. Mislim da smo već jedan, a nismo uzeli jedan. Ne vez, ovdje je lagan inhibitor. Ma tako je, samo ti nas tauntuj, tauntuj, rušimo, završavamo game. Znamo neko on tauntuj, ljudi moji. To mu izgleda profesija. Ovo je baš jaka buras. Ali ne može, znači ona se ne trudi dovoljno, to je njen problem, razumeš, tako da idemo mi ovdje, pokupimo nam brzaka i tu smo završili priču. Tako da, e sad, ne možemo ovdje ništa. Ova je mrtva, ovo lovimo je, ljudi, idemo sada u lov i ribolove, znaš tu priču, gledaj sad.
U, kako nije, u, da je pogodila, ali bi grmelo, nema veze. Šta sam ovo poludio, oh my god, what the fuck, okej, nebitno, idemo da završi ovaj game, to je cilj. Oh fuck, oh my god, ne. A ne, znaš što je najveće, što oni u ovakvim situacijama stvarno nas možda i mogu da ubiju, razumeš, ali... Da što je? Oh fuck, sjabao sam, strebao sam... Nisam se sjabao, stani. To je to, ljudi. Ide gas, to je to. Prošao gas, oh my god. Inače, sve sam, neću ništa kažem, ali stvarno mislim da je ulti bio na mestu. Tako da ljudi, mislim da ovo zaslužilo jedan hashtag carry u chatu. Šalim se, nije baš, ali ono, može, može, može. Hashtag banda. Aplauz, ok, nebitno, idemo dalje. Kao što možete vidjeti, jedan S game, S life, to vam se tako zove u narodu. Tako da evo ovo što je mijenjano, da malo fleksujemo i plus... Ne, nisam, ok, nevez. Uglavnom, ljudi, opet kažem vam, palite se video, like i subscribe, stvarno je kraljski klip. Inače, da vam kažem, dole u opisu videa možete pogledati ako hoćete da kupite one japanske slatkiše. Nisam mogao snimam klip o tome zato što sam postio ovaj ceo post kad je bio, pa nisam stigao, tako da japanske slatkiše možete uzmeti, poklonio sam onda bratancu i ekipi, da kažemo, za Božić. Tako da možete video pogledati dole, japanske slatkiše, inače priča, tako da pogledajte, kupite ih ako želite, bilo bi baš cool. Vidimo se, opet kažem, like, share, sub, svi i ćao.